Slave, ustani. Ok, princip će biti drugačiji. U buduće, ko je dobio tu lupoponu u nekoj... ti, ko je tvoj ime? Kako se to? Andrija. Andrija, koji si ti razred? Drugi. Tebi će morati malo pomoći, da? Ok. Dakle, došlo... Da, imat ćete svi priliku, samo polako. Dakle, idemo, sabirat ćemo prvo kolonu, prvo kolonu. Evo, 3 i 10 je... 30. I 8... 21. Možemo i svi zajedno. I 78... 99. Odlično, idemo druga kolona. 2 i 5... I 11... I 81... 99. Hajmo treću kolonu, brzo. 4 i 9... 7... I 79... 99. Odlično, jasno. I četvrta kolona, evo ja ću brzo. 1 i 12... 13 i 6, 18, 19, jeste. Prva vrsta, 8 i 1, 9 i 11, 20 i 79, 99. Druga vrsta. Ti snimaj malo, mislim ovo. To je ok, kolone vrste, jasno mi to nije postoji neka magija. Ali da vidimo šta je sa dijagonalama. Dakle, ta dijagonala. 1 i 7, 8 i 10, i 81, 99. Ajmo drugu dijagonalu. 8 i 2, 10, 9, 19, 89, sasvim jasno. Dobro. Šta mislim, sada mi je otprilike jasno šta znači da je nešto magični kvadrat, ali ovde nije kraj. Jel imaš nešto zanimljivo to? Odlično. Ajmo 1, 2 puta 2 kvadrat. Bilo koji. Ajmo taj. 4, 9 i 6 i 80, 99. Ajmo taj u sredini. 27, 9 i 9. Mama, ti si više, ti trebaš da snimaš, ja ne vidim. Bravo za to. Ali nema teorije da se pričaš. Dakle, okej, sad kad smo malo se zagrali matematikom, krenut ćemo na fiziku. Da li vi znate koji je najjednostavniji optički instrument? Lupa. Bravo, bravo. Tošo, najjednostavniji optički instrument. Da li znate čemu služi lupa? Reci mi ti. Da kad nešto mnogo malo, kaže nam naša drugarica koja se zove Darija, da kad ja stavim izvini, Darija, ja tako? Izvini. Darija kaže, kad imamo nešto malo, stavimo pogledamo kroz lupu i to bude veće. Međutim, oni koji znaju, i to jeste osnovna namena lupa, međutim, oni koji znaju fiziku malo više, mogu upotrebiti lupu i za nešto drugo. Recimo, ukoliko je napolju lepi sunčan dan, i dođete u park, sunčevi zraci prođu kroz lupu, sakupe se u jednoj tački, ta tačka se zove fokus ili žiža, i sada svu sunčevu energiju koja je prošla kroz lupu imamo u jednoj tački. Dakle, u toj tački imamo veliku energiju i možemo ju upotrebiti. Recimo, ako uočite nekog mrava, usmerite fokus na mrava i vidjet ćete šta će se dogoditi. Međutim, ukoliko imamo palivrce šibice, moguće zapaliti i na taj način dobiti vatru u prirodi. Ali, nažalost, to nećemo uspjeti ovde, zato što nismo napolju, nemamo svaka čast. Jel radi? Pa radimo, to ne. Nauka? Tako je, nauka nikad neće pogrešiti. Pa možeš probati, ali nije ta svetlost dovoljno jaka, nema tu dovoljno energije. Nema ni fokus. Jesi našao fokus? Našao sam fokus. Evo, upravo se divi se. Pa nema teorije. To što ponavlja. Divi se kad čovek ima kod sebe ovo. Nećemo tako da se igramo. Nego, vratimo se mi ipak na osnovnu namenu lupe. Kao što nam je Darija rekla, lupa uveliči. Dajte vi meni jednu saletu.
budite i vi jedni. I napravit ću ja, napravi i ti jednu kuglicu. I sad, kako radi lup? Dakle, kada između te tačke koje smo pomenuli fokus i lupe stavimo neki predmet, onda lupa uveliča taj predmet. Zato što to je prividno uveličanje lupe. Međutim, evo, hoćete i evo, ova lupa, na primjer, ima uveličanje 3, sad možemo sve tako. Da, može. Evo, pravo ste, profesore. Bolje on ne bi ni video uopšte ovu salvetu, vidite šta. Bravo. Dakle, okej. To je ono osnovna namena lupe. Međutim, ako imate više različitih lupa ili optičkih instrumenta pri sličnih lupi, možete napraviti nešto što može približiti nešto što je jako daleko. Što su, na primjer, zvezde, razni nebeski objekti. I onda ja kad sam bio vašeg uzrasta, želja mi je bila da budem astronaut. Pa odem, recimo, na mesec, pa se šetam. Lepote. I onda kažem, okej, ja ću biti student fizike. Zato što su mi rekli, možeš naučiti fiziku i možeš biti astronaut. Što savršeno. I onda, prvo što sam naučio jeste kako sad mi saznajemo o zvezdama i nebeskim objektima. Prvo, što je zanimljivo, jeste to da zvezde sije. To znamo, bravo, sije. Šta to znači? To znači da one šalju svetlost nama. A svetlost je elektromagnetni talas, odnosno elektromagnetno zračenje. Mi na Zemlji imamo instrumente koji se zovu apsorberi. Oni sakupe tu svetlost i na osnovu tih podataka mi možemo da znamo kolika je temperatura zvezde, od kojih se hemijskih elemenata ili jedinjenja sastoji zvezda. I sa takvim predznanjem već ima naznaka da će se javiti u visine. Kad smo već kod zračenja, ono što je zanimljivo, mi vidimo da sijaju zvezde, zato što je to zračenje iz vidljivog spektra. To što je elektromagnetno zračenje. To što je iz vidljivog spektra, to znači da to su sve boje. To je svetlost svih boja. Dakle, sve boje na ovom svetu koje postoje, to su boje iz vidljivog spektra elektromagnetnog zračenja. Evo, recimo, ovo je plave boje. Zašto? Zato što, dakle, kad sa sunca dođe svetlost, ona apsorbuje sve boje osim plave. Jedino se plava odbije i dođe do našeg oka i zato mi to vidimo kao plavo. Recimo, evo Toša ima ove bele krugove i oni su uvek beli. Dakle, nemoguće je da postoje neke druge boje. Jer, osim, ali to je spoljni uticaj. Dakle, kad god nemamo spoljašnjeg uticaja, boje su nepromenjene. Moja fascikla je plava i ona će biti uvek plava, osim ako ne uzmem nekakvu farbu. Tako isto i Tošine krugove, oni su beli i uvek će biti beli. Plava boja je karakteristična zato što ima najmanju talasnu dužinu. Dakle, u tom, možemo da kažemo, vidljivom spektru, plava je prva boja. Ako imamo nešto što je crvene boje, to znači da sva svetlost koja dođe, sve boje se apsorbuju, osim crvene koje se ode i dođe do našeg oka. Dakle, suština sa bojama je da se one ne mogu tek tako menjati. Ako je nešto plavo, to je plavo, ako je crveno, to je crveno, i tako dalje. Dakle, dobro, vratit ćemo se sada na onu priču. Moje životne želje, jasno. Međutim, studirati fiziku nimalo nije lako. I onda sam za vreme studija imao jedan porok. Bio sam pušič. I to me, nažalost, onemogućilo da postanem astronaut. I zato prva poruka danas jeste, kad odrastete, nikako nemojte da budete pušači. Ne možete biti astronaut. Da li neko zna zašto? Ja znam. Otko zna? Pa, ajmo da probamo. Evo, recimo. Zbog pluća. Nije dobro biti pušač zbog pluća, ali kakva veze to ima sa astronautom? Pa imao bih jedan problem, znate, gore, dakle, između zvezda, planete i tako dalje. Nema vazduha koji vi ovdje udišemo. Ne bih mogao da zapalim cigaretu. Da bi nešto gorelo, potreban je kiseonik, a gore nema kiseonika.
demonstrirati. Gledajte šta će se desiti. Dakle, Toša će uzeti jednu sveću, zapaliti i sada, pošto smo blizu, dakle, pošto ovde imamo atmosferu, vazduh, sveća gori. Kiseonik se crpi iz vazduha. Međutim, šta se dogodi kada prekrijemo tu sveću čašu? Mi smo zarobili određenu količinu, evo, gledamo šta se dešava, pa ćemo onda i objasniti. Jeste. Evo, već su gasi. Dakle, kad smo poklopili čašom sveću, mi smo zarobili određenu količinu vazduha u kome je bilo i kiseonika. Goreći, sveća je iscrpela sav kiseonik. Kad više nije bilo kiseonika, sveće su ugasile. Ok. Iz tog razloga, ja nisam postao astronaut,